Mihajlo Pupin. Odlomak iz autobiografije Sa pašnjaka do naučenjaka. Proslava Svetog Save u Idvoru. Moja majka je bila vrlo pobožna žena, a kao retko ko poznavala je Stari i Novi Zavet. Rado je recitovala psalme. Poznat joj je bio i život svetaca. Njen omiljeni svetac bio je Sveti Sava. Ona mi je prva objasnila životnu priču ovog izuzetnog Srbina. To je za mene bilo otkriće. Kao i svaki drugi đak, i ja sam svake godine u januaru prisustvovao proslavama Dana Svetog Save. U tim prilikama mi nemirniji dečaci zbijali bi smo šale na račun onog starijeg đaka koji bi zbunjenim i drhtavim glasom recitovao nešto o Svetom Savi što bi mu učitelj sastavio za tu priliku. Tu bi naše veselo komešanje dostiglo vrhunac, tako da mi moji vragolasti vršnjaci, nikad nisu pružili priliku da shvatim pravi smisao proslave Dana Svetog Sava. Priča moje majke o njemu i način na koji je ona to meni predstavila stvorilo je u meni sliku Svetog Save kao sveca koji je veličao vrednost knjiga i veštinu pisanja. Tada sam tek razumeo zašto je moja majka toliko polagala na čitanje i pisanje. Pa sam se zarekao da ću se posvetiti i jednom i drugom, makar i po cenu da zanemarim svoje drugove. Uskoro sam se mogao pohvaliti majci da znam da čitam i pišem. Bar tako dobro kao i svaki drugi dečak. I učitelj je primetio promenu. Bio je iznenađen i verovao je da se dogodilo čudo. Sledeće godine učitelj me odabrao da recitujem na Dan Svetog Save. Napisao je i govor za mene. Majka je to ispravila i proširila i nagnala me da nekoliko puta ponovim svoju besedu. Na taj dan prvi put sam javno govorio. Uspeh je bio preko svakog očekivanja. Moji nestašni drugovi ovoga puta nisu se smejali, naprotiv. Zanimalo ih je moj govor i to me je jako ohrabrilo. Posle toga ljudi su govorili da ni stari baba Batikin ne bi umeo bolje sročiti i izgovoriti. A majka je plakala od radosti. Učitelj je klimao glavom, a popa se našao u čudu i obojica se složiše da je seoska škola u Idvoru već suviše mala za mene.